Koliko je utakmica pred pauzu psihološki teška u smislu da igrači već mogu da počnu da razmišljaju o mini odmoru? Da, iskren da budem, dosta se razmišlja, dosta se dugo razmišlja o tom mini odmoru što nam sledi, ali to neće menjati planove, ne može da promeni naše planove. I razmišljali smo o odmoru i pre 15 dana, i pre 10, i pre 7, zato što igramo na svaka 3 dana i sigurno da momci daju sve od sebe, fokusirani su, skoncentrisani, tražim još ovaj napor, to je sutra još jedan napor, jaki napor, da izguramo to kako treba, onako kako smo i zacrtali. Posle toga imaju zasluženih par dana odmora, gde će moći lepo da se odmore, pre svega i mentalno i fizički, i da se spreme za ono što nam sledi, za naš finale. U prvom delu sezone ubedljivo ste pobedili u Lučanima, igrate dobro, a Mladost nema zadovoljavajuće rezultate ovog proleća. Da li može da se očekuje nova, efikasna igra Crvene zvezde? To je, ne znam kako bi to ta pitanja klasifikovao. 3 boda su. Sad, kako ćemo doći mi do ta 3 boda? Rekao sam i pred utakmicu na Voždovcu, bilo je lepo na kraju. Rekao sam da me ne zanima da li je lepo ili ružno. Eto, bilo je lepo. Zavisi i od dana, zavisi od protivnika, zavisi od mnogo faktora. Mi ćemo težiti ka perfekcionizmu, ka lepoti, ka efikasnošću, ali 1-0 je 3 boda. Tako da ja ne postavljam sebi mnogo ta pitanja kako će to da izgleda. Želim samo da to budu 3 boda. I ništa drugo me ne zanima. Da li vam je bitno da ova generacija postane prva u istoriji kluba sa više od 100 golova u prvenstvu? Ne, nije mi nikako bitno. Bitno mi je da ova generacija bude upamćena po onome što će ostaviti iza sebe. Da li će to biti golovi, pobede, titule se broje. Titule je ono gde ulaziš u istoriju Crvene zvezde, gde si upisan zlatnim slovima, gde će se pominjati to kao što se pominju sve ove titule unazad, svi uspesi Crvene zvezde, kroz ove decenije, kroz ove godine, to je lepo, to je istorija i to treba da se zapiše. Sad, da li ćemo mi imati 100 golova ili 10 golova i uzeti titulu, to ne menja. Meni, kako ja razmišljam, meni je uvijek cilj. Mi pre prvenstva postavimo ciljeve. Ciljeve su titula, cilj je Evropa, grupna faza, cilj je kup. Ja ne spremam rekord, ne spremam 2 utakmice ili 3 utakmice u sezoni. Ja ih spremam 60, koliko god ih ima. I ja hitan ka cilju. Ova utakmica sutra i bilo koja sledeća je jedna karika u lancu uspeha koju mi želimo da napravimo. Znači, jedna karika u lancu uspeha da dođemo do završnog cilja. Kako ćemo, šta ćemo, nebitno je. Bitna je titula, bitna je Evropa bila, bitan je kup. To su ciljevi, ne samo jedna utakmica. Gavrić je postigao prvi gol posle novembra, bio je odličan protiv Voždovca. Mogu li njegove dobre igre da postanu konstanta i gde je bio problem da nema minutažu kao u početku vašeg trenerskog mandata? Pa to morate Gavru da pitate direktno. Gde je bio problem, zašto Gavra nije imao? Ja sam s njima direktan i korektan i uvek im govorim istinu. Možete njega slobodno da pitate. Ako on bude dao neki drugačiji odgovor od mog, onda nismo na istom putu, ali neće vam dati. Jednostavno, treba je da radi, treba je da se podigne u formi, kako mentalno, tako i fizički, zna i on sam. Bio prezadovoljan sam kako je to izgledalo protiv Voždovca. Tako treba Gavra da izgleda, tako kako je izgledao kad sam ja došao, kad je počeo da igra, bio standardan i sve. Ja sve momke nazivam standardnim i onda idemo po zaslugama. U momentima kada Gavra nije igrao, nije zaslužio da igra. Sada se polako podiže, sigurno će imati veću minutažu. Tako klasifikujem stvari. Da li je Falcinelli spreman za 90 minuta i da li ne još nekog osim Nasanoga i Rodića ne možete da računate? Diego nije spreman za 90 minuta. Sigurno nije spreman. Posle svega što je prošao, opet ja podvlačim da nam je zdravlje na prvom mestu. Nemam ja ništa od toga ako ću ja njega da gurnem u vatru i da se momak povredi, ne daj Bože, zato što nije spreman, zato što nije prošao uvod i trijak trenažni ciklus da bi mogo da ispoštuje svim zahtevima. Mi hoćemo da istrpimo i uvek hoćemo da istrpimo neko ko se vraća, ali mora da ga stavimo u kondiciju da on bude fit, 100% spreman da odgovori zahtevu, dalje to 15 minuta, 30 minuta, 45, 90, ali mora da bude 100% spreman. I prošlo je nešto više od godine dana otkako nema navijača na tribinama. Da li vam je žao što ste se već navikli da igrate bez publike i mislite li da će biti čudo kada se publika bude vratila na stadion? Mnogo puta sam to ponovio. Da mi je mnogo žao što se polako navikavamo na prazne stadione. Fudbal se ovo igra prevashodno zbog navijača. I mislim da ovaj fudbal što mi igramo da bi prijao mnogo navijačima Zvezde. Mislim da im prija, da oni vole.
vole takav futbol, vole napadački, vole sa dosta golova, vole da vide ekipu s hrabru, entuzijazam, konkretnost, direktnost, organizovanost. To je ono što čini tim ove Crvene zvezde jakim. I mislim da su, siguran sam da su navijači ponosni na ove momke koliko sam i ja.